Evo ga, pozdrav svima, novi dan, taman pomjeri protivnik, B5, dobro, tu sam već igrao, mislim da ovako treba igrati i samo se razvijati, jednostavno bijeli bolji. L2, to sam davno sa Sokolovom razrađivao i treba gurnu D5. Sad zavis koji će potis. Če igrati LB7, mi da treba gulu D5. Slaba pozicija. Sad bi ovo trebalo biti dovoljno. Klasični motiv. To smo već češljali. Jel' tako? Češki ogar. Juicy World. Da, uzeo. Šta će sad? Davac je šest. Mora, vjerojatno, davac je šest. Da, to mora. I sad sam ja na potisu. Kuda slešu. Ovo. On će uzet. Ja uzmem. Kon C3, BC3. Lovac D4. Da. Može. Moram damu tamo prebaciti. Nije tako jasno. Evo, ne drži me u ovom vezivanju. Ovo treba ništa. Da li imam LFT? Ovaj put. Da, ovo nisam smislio. Bilo bi frkovito. Bilo bi jako frkovito. Ovako ipak ga stišćem. Invisible chess moves. Cigla. Čak idu i neki LH6. Ne, odmah, dobro sad prijetim, vjerojatno, evo gdje. Vjerojatno nije najjači potez, ali ne mogu dosta. I odigrat ću. Nisam to treba igrati. Sad moram ovako. Iščupat će mi se da. Kako propustim prednost bez veze? Bez veze. Apsolutno bez veze.
Bože miloj. Da. Teška. Teška izvojevana. Dobro. Nešto se ja čupam. Čupam otim. Ajde vi mogu. Malo sam ja nešto naučio. Ne može jesti, jesti ili moje visi, to je poanta. A inače da sam pustio da mi uđe tu, ne bi bilo tako jednostavno. Dobro. Vezivanje. Opa, pušta je tri. A to ću odigrat kada me pusti. Kada me već pustio. Komplicirana pozicija. Ne, četiri. Još sam u prošloj partiji. To je problem kad igraš brzo potezno, ide, mislim problem, ide brzo, stvari idu brzo, h3 vjerojatno treba igrati, a ja onda neki konj, e5 mogu, će dama g1 tamo me stiska, tako imam konj je 2, fg, igra dama f1, šta igra, ne igra ništa, to ću odigrati, da, ipak je tu pješak. Uz napredovo. Dama D3 očekivano. Očekivano. Da li će se zafrkava da odigra tu i pusti? Da bude jedan potez udaljen? Možda može. Jel je 4? Ne može, jel da sam. Konj je 4, top f8. Bogata pozicija. Sad sam malo došao do zraka. Imam puno vremena. Ipak je to odigr. Dobro, uzim. Šta sad je vidio? To je vidio.
Ne, a htio sam na F8, prokleti kompjuter. Stvarno, više, dokle. Uviđaju se. I on je uvijek stof F4. On je četiri dala jedan i dala se da... Ovako će. Šta sam sad htio odigrat na F4? Ne mogu, evo, ovo će mene ubiti, ja tamo odigrao top F8, ma ne, strašno, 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 strašno. Oh, evo, ovdje da sam radio, recimo, top F8, naravno bolji potez, top F8 smećao poteza, top F8, mogu L8, vidio sam da je ovo regu, neću regu. Ovo, i on bi morao to, i ovo. I šta sad? Tu je bilo sve. Sada imamo ovo tu ovdje. Naravno. Strašno. Nisam ti joj rimi, dam B4 bolje potise. Da. Ništa. Fuj, fuj, fuj. Pozdrav svima, bye.